Emisija gledanje snimaka je u toku, a voditelj Milan Milošević je nakon odgledanog video priloga podigao Anitu Stanojlović. Jel si znala da se ovako ozbiljno zakuvalo između Milice i Marka? Pitao je Milan Anitu. Nemam što da kažem oko toga, stavila sam tačku na to. Ja nisam ničije kuća da trčim za njim. On dečko igra igrice. Ne zna oko koje će. Pamti pa vrati, rekla je Anita. Možda Anita otkači Marka, rekao je Kristijan. Šta misliš sa kime će Marko ući prvo u vezu? Upitao je Milan. Sa Stanijom. Ono što je njeno, samo je njeno, bar dok je ovde. Ona uđe i sa vrata pogleda i kaže on. I tu je kraj. Ona na koga baci oko, to je sve perje. Oni lete oko nje. Ona je alfa žena. Uporan dobije ono što hoće. Zato sam rekao malo pre za Milicu, rekao je Kristijan. Rekao sam da ćemo u naredne dve nedelje vidjeti da on igra igru. Ja da sam mlađi i da me jure tri devojke u isto vrijeme, bio bih sa sve tri. Ali nikada nisam bio tako lep, uvek sam ja jurio. Postoji mogućnost da mu se sve tri sviđaju na neki način, vidjet ćemo. Kod Milice koristi priliku da iza zidića gde se ne vidi uhvati je za rukicu, rekao je Miki Đuričić. Milica se ovako sprda i na šaljiv način kaže šta misli. Vidi se ta hemija između njih, a to fali između Marka i Anite, rekao je Neca.